predsjednik Tatara na Krimu. Baš bre, tamo, volite, udalji se, pomeri se, pomeri se. Ministar kulture u novoj vladi će da bude niko drugi nego naš jedan jedini jedinstveni NEPRO! Ajde malo jače, boj! Ministar gerontoloških institucija. To će biti nova, nova fotelja, tako što se dogovorili sad. Krkobović je da ode, da bi prepustio starijem i iskusnijem tu poziciju. Molim vas, najlepši ministar. Nije on već za financije, Dinkić mu već uzeo titul, jebi ga, ne vredi. A da, da, okej. Okay. Možda bude guverner kod deda Avram, jebi ga. Ne da! Ali je suviše mlad. Ne. Ajde, bro. Ministar seksi pila! Jedna jedina, jedinstvena, najlepša! Sama u brdu! Dobimo što je nekad malo! Ja se ovdje sprdam sa ovom trojicom, vjerojatno će ovdje sa mnom ili onaj, nije nezbitno. Ali imamo ovdje jednog pravog ministra. On će biti pokrajinski sekretar Resnika, tako je. SPS, gradonačelnik Resnika. Kokain će biti jeftiniji. Glasno se ja ću glasati za tebe odmah. Molim vas. Jedini pravi ovaj postan u našem bendu. Veliki aplauz! Toga se ne živi, jel da? Ministar poljoprivrede i prehrambenih proizvoda PKB-a, pošto jel da voli da jede sotinu, a to si vidi na njemu, jel da? Sad kako bih gledao set listu zajedno, ne vidio ono što piše.